ministre, eto milošću Božjom, stigli smo do ove zadnje pripremne nedelje, takozvane siropusne nedelje, prevelikog i časnog posta. Nedelje praštanje, kao što još nazivamo mi u crkvi, u kojoj nedelji Bog nas podsjeća da treba da oprostimo našim bližnjima, da bi i On nama oprostio sagrešenja naša. Međutim, kod nas hrišćana svakog dana i svakog trenutka je dan praštanja ili nedelja, praštanja ili siropusna nedelja. Jer svaki put kad mi sagrešimo i stavljamo odmah pokajanjem novi početak u našem životu, uvek živimo ili trebalo bi da živimo u pokajanju. Ovo je samo podsjećanje jedno da ako bismo slučajno zaboravili, da se prisjetimo da postoji pokajanje i da postoji praštanje. Praštanje i pokajanje je suštinska stvar u pravoslavlju. Nije to neki dodatak, nešto bez koje se može, a i ne mora, što bi neko rekao. Ne može se bez praštanja i pokajanja, jer da ne bi bilo praštanja i vraćanja i stavljanja novog početka, niko od ljudi se ne bi spasio. Uzdržanje koje počinjemo, i već smo počeli od ove nedelje, uzdržavajući se od mesa, a evo sutra i od ostalu hranu koju ne propisuje, odnosno propisuje post da se ne uzima, mi u stvari vežbamo se u to praštanje i pokajanje. Kako će možda neko reći, kako je to povezano praštanje sa uzdržanjem? Pa mnogo je uska veza između praštanja i uzdržanja. Jer ako bismo se mi uzdržavali da ne navredimo svoje bližnje, onda to je taj duhovni post, to uzdržanje koje nam je Bog stavio još od stvaranja. Ne nešto nasilno, nije Bog stvorio čoveka da ga tu nešto prisiljava, da se on uzdržava, nego mu je uzdržanje dato još u raju. Kaže, možeš jesti od sva drveća, osim od drveta poznanja dobra i zla. Nije to drvo bilo nešto posebno. To je samo bilo neko uzdržanje. Da bi čovek imao u vidu da je stvoren ne da bude neki vlastodržac, jeste savladatelj sa Bogom, ali ne sam, i da zna da tu postoji još neko ko je vlastodržac sa njim, a to je Bog. Da ne misli samo zato što je obdaren darom rasuđivanja i razuma, sa kojim nisu obdareni ostala stvorenja, da je on tu nešto superiorniji nad svim sazdanjima, i jeste u nekom smislu superiorniji, međutim, ta superiornost ne treba se zloupotrebljavati. Ne treba čovjek misliti da je sada, kao što u naše vreme, pa i pre našeg vremena, sigurno će i posle nas, mnogi ljudi misliti da im je dato to da eksploatišu prirodu pa i ljude oko sebe, da bi dobili neku svoju dobit, takozvanu dobit u svetu, ako možemo da kažemo da je to neka dobit, jer svaka materijalna, pa i bilo kakva dobit, da li je to slava, čast, ovde nestaje kada čovek dođe do groba. Zato je to uzdržanje dato još u raju Adamu,
ali data mu je i sloboda. Ne prisilno da on ne može, da je Bog ogradio to drvo sa nekom bodljikavom žicom ili sa strujom nekom da ne bi Adam mogao da pristupi. Nije, nego je ograđeno ljubavlju i slobodom. Nemoj da uzimaš od tog drveta. To je isto kao da nekom staviš istu hranu na trpezu i sada mu kažeš iz ovog tanjira nemoj jesti. Možeš jesti iz ovog tanjira. I sada ti imaš slobodu da uzmeš i od tog tanjira. A to je ista hrana. Međutim, to neposlušanje vodi čoveka do arogancije. A Bog nije sazdao čoveka da u ljubavi stigne do arogancije, nego upravo iz tog poštovanja prema Bogu i prema, da kažemo, nadležnim, evo u manastiru igumana, ili on ne radi to ne zato što će umreti u trenutku kada bi to uradio, ili će ga Bog odmah kazniti. Samo čeka Bog da neko sagreši pa da ga kazni, jer mu ta verovatno zla dela štete. Niti mu štete, niti mu koriste naša dobra dela Bogu. On je iznad svega toga. Međutim, to je za nas bitno da se mi uzdržavamo, da se mi naučimo ljubavi, da se naučimo slobode. Jer nam je Bog zadao to da se mi učimo kroz život na ljubav i da slobodu upotrebljavamo, ne da zloupotrebljavamo. Da upotrebljavamo kako bi pomogli drugima, ne da bi se osjećali superiornim nad drugima. Jer ako je tako, i Bog je superioran iznad svega pa iznad nas. I on bi mogao svoju superiornost da zloupotrebi. Ali ne. Bog, vidite, i kad je Adam sagrešio, nije ga odbacio. Samo je disciplinski njega za neko vreme odstranio od blagodati svoje, ne potpuno od životinjske blagodati. Zato je i čovek možda i na neki način i postao kao životinja od kad je sagrešio, pa se nije mnogo razlikovao od životinje. Po instinktu je radio i delao u životu, ali se Bog nije odrekao ni njega, ni prirode, koja je naravno preko Adama sagrešila i ušla je smrt i truležnost u prirodi i čovekovoj i opšto u svu prirodu koju je Bog sazdao. Bog je ostavio to pokajanje i to vraćanje, taj novi početak koji svako od nas sigurno je okusio kada je sagrešio, pa onda se pokajao, pa zatražio oproštaj. I kako ta blagodat Božja posećuje čoveka kada se to desi i daje mu snage da produži dalje u životu i da napravi još veći podvig, da nadiđe sebe, da nadiđe svoje slabosti, svoje strasti, makar za neko vreme, ali tako godinama čovek se nauči da nadilazi i jednog dana će verovatno i svako od nas, svako po meri blagodati koja mu je data i po snage koje ima, odreći se neke strasti, neke slabosti. Međutim, nikad ne možemo reći da smo se potpuno oslobodili od naše slabosti i strasti. I zato je potrebno svake godine da ponavljamo ovaj podvig posta, uzdržanja i praštanja. Ne da bi Bog sada kao neko sujetno biće sada tražio reciprocitet. Pa sad da mi oprostimo, ako mi ne oprostimo, neće nam Bog oprostiti samo zato što nismo oprostili. Nije Bog sujetan, nego je Bog milostiv jer hoće
u sve nas da uobliči sebe, da uobliči lika svoga. Jer Bog je Bog ljubavi i Bog praštanja i Bog vraćanja. I zato mi treba da na neki način imitiramo Boga, da ga podržavamo. Imitiranje, to je latinska reč, ali isto znači podržavanje, da oponašamo Boga, kako se Bog odnosi, ali Bog se i drugačije ne odnosi, on nema drugačiji način postojanja, njegov ljubavi, praštanja i vraćanja svakog od nas na pravi put. Bog tako postoji u večnosti i on samo hoće da nam kaže da mi po našoj slobodi, ako hoćemo, kao što i na drugom mjestu u Svetom pismu kaže, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe. Šta znači da se odrekne sebe? Da se odrekne svojih strasti i slabosti i neka gleda kako Bog postoji u večnosti. Neka me podržava, neka me sledi. I tada će dobiti vječni život. A večni život je da poznajemo mi Boga na način na koji Bog postoji večno, da bi nas i Bog poznao. Kad se budemo predstavili pred njim, da on u nas vidi sebe. Tada će nas prepoznati. A neće moći da vidi sebe ako mi imamo mržnju protiv nekoga, ako zavidimo nekome, ako je ljubomora u našem biću, u našem srcu, ako obitava želja za osvetu ili ne daj Bože da želimo drugo nešto, neko zlo da učinimo nekome. Tada neće nas Bog poznati, neće moći da vidi lik svoj u nas. I onda sami smo se osudili. Ne treba da nas Bog sudi, ne treba da nas šalje u pakao ili sami smo sebe poslali u pakao. A pakao je odsustvo Božjeg lika, Božje blagodati, Božje ljubavi. Ne možemo da okusimo Božju ljubav ako to pre svega u sebe ne ostvarimo, odnosno da se trudimo da ostvarimo tu ljubav, da imamo ljubav prema svima. Bez razlike, bez obzira da li neko nas mrzi ili nas voli ili hoće da nam naudi. Niko u svetu ne može nikom da naudi, jer čak i da želi nekoga da ubije, čak i da nas ubiju, ne mogu da nam naude, jer je Bog vaskrsao. I sve je u rukama Božjim i mi smo u rukama Božjim. I onda nestaje strah na taj način. Tada počinje čovjek da ljubi ostale, čak i one koje nam misle zlo. Počinjemo da ličimo na Boga, da se usavršavamo. Koliko ćemo stići do kraja života, to samo Bog zna. Ali mi znamo da će Bog na naš trud da se usavršavamo odgovoriti svojim potezom. Odnosno, on će preći veći deo puta do nas nego što mi dolazimo do Boga. Mi samo treba da počnemo da se trudimo, da napravimo makar jedan korak. A onda će Bog veći deo puta da pređe, da bi nas poduzeo, da bi nas uzeo u naručje. Kao kada se bludni sin vraćao. Bog nije otišao da ga traži u tuđoj zemlji, nego sačekao da dođe, ali čekao ga i dočekao ga. Jer ne možeš nekog presresti na putu ako ga ne čekaš. On ga je presrestao na put i nije mu čak ni dopustio da kaže sve što je planirao. Sagreših, Oče, tebi i nebu, i nisam dostojan da se nazovem tvoj sin, ali me bar primi kao jedan od najemnika svojih. Nije mu to dopustio.
Kad ga je video, kaže samo oprosti oče i nije mu dalje ništa dopustio, jer znao je kada čovjek dolazi prema Bogu, kad je napravio jedan korak, to je bitno. A vidite koliko je Bog milostiv, pa on svaki put kada mi napravimo taj korak, to vraćanje na pravom putu, Bog uvek čeka otvorenih ruku, otvorenih zagrljaja da nas primi u naručje svoje, bez razlike koliko smo puta sagrešili. To je svima nama poznato, jer svi ste vi crkveni ljudi ovde koji ste na liturgiji, znate iz svog iskustva da svakodnevno grešimo i svakodnevno se kajemo i svedoci smo svi ljubavi i blagodati Božje kojom nas On posećuje i ohrabruje da bi produžili dalje u životu, da bi stigli do cilja konačnog jedinstva, konačne zajednice sa Bogom u 8. nevečernjeg dana, dana u kojem nema zalaska sunca, nego je tu sunce pravde, naš Bog koji nas prima u zagrljaju svojem. Upravo put na koji krećemo je radostan put, jer vodi u vaskrsenje, ali ne bez krsta, ne bez truda, ne bez našeg učešća u tom putu, da sada čekamo da Bog dođe i da nas uzme i da nas spase. Ako se mi ne trudimo, Bog neće narušiti našu slobodu, pa da nas na silu uzme za uši i ajde u raj. Kao što mi ljudi poneki put smo tako posesivni prema našim bližnjima, pa kad deca budu nestašna, pa mi ih malo onako za uši i ajde u sobu, ajde da ih smirimo. To je i potrebno, naravno, da malo deca osete da ne mogu sve da rade, jer smo mi ljudi, mi ne možemo u potpunosti da budemo kao naš Bog, ali se možemo truditi, možemo da pokažemo tim decama i svima bližnjima da ih volimo. Međutim, Bog nas neće na silu staviti u raj. To je mnogo bitno da upamtimo, da je potreban naš trud. Post i podvig i praštanja, sve je to jedno sredstvo da bi mi krenuli na taj put, da bi krenuli na putu ka Bogu, da se usavršavamo, da usavršavamo naše biće. Nije cilj, kao što ima kod nekih drugih religija, da je cilj njima da isposte, da naprave neki podvig, pa istočne religije još veći podvige prave možda i od pravoslavne hrišćane, pa ima nekih gurua tamo, nekih učitelja takozvanih koji spavaju na klincima, istoštavaju svoja tela, ali sve to zbog svoje promocije, da bi ljudi došli i da bi ih pitali pa kako, pa šta da radimo i kako da dostignemo to nivo. Međutim, njima je to cilj, taj podvig je cilj. Onda je besmisleno kad isti taj čovjek dođe do groba. Što je on to radio? Zašto je radio? U čije ime radio i zašto? Ali naš post je samo sredstvo da bi mi krenuli na taj put ka Bogu i da nas Bog primi, odnosno da vidi našu volju, da mi želimo da budemo spaseni, da ne naruši našu slobodu, da mi svojom slobodom priđemo ka Bogu, a ne nekom nasilnom sredstvu. I zato mi pravimo i kolektivni ovaj podvig, post, molitve intenzivnije u ovom periodu i radujemo se. Ne budimo tužni kao što i samo evanđelje kaže, kada postimo pa sada da budemo tužni zato što je post, pa sad moramo mi nešto tu
da pokažemo pred narodom da mi postimo i to. To je samo sredstvo za naše unutrašnje uzdizanje ka Bogu. Ne treba to ni da se pokaže, niti nešto pravimo koje, ne znam, je nešto ekstra. Da li uopšte možemo da kažemo da pravimo u životu nešto ekstra od onoga što je bilo potrebno da pravimo? Ne, mi samo radimo na svoje spasenje, odnosno svoju volju prilagođavamo Božjoj volji, svoju slobodu upotrebljavamo da bi nas Bog video da se mi trudimo i da bi nam prišao u susret i zagrlio bi nas i tako da budemo u večnoj zajednici. Ovde na zemlji počinje ta večna zajednica, ovde na liturgiji gde se pričešćujemo jednim telom i krvlju Hristovim. Tu počinje ta zajednica, a ne završava se nikad, ni posle smrti. Jer Bog je pobedio smrt i za nas smrt nema nikakvu snagu. Jer smo mi još sada i ovde učesnici u večnom carstvu Božjem, u njegovom telu, koje jeste večno. Neka blagodat Božja bude na svima vama, neka nam Bog daruje snage da napravimo dobar podvig u periodu koji sledi od sutra pa do Uskrsa, da vidimo i mi dokle smo stigli sa duhovnim uzdizanjem ka Bogu i da napravimo još veći podvig, pridvižavanje ka Bogu i neka nas Bog dočeka otvorenog zagrljaja, otvorenih ruku, da nas primi u svoje carstvo koje čekamo da dođe sada i uvek i u vekove vekova.